dragi prijatelji, sada ćemo videti kako firma Vučićevog kuma radi ovde ispred moje teretane i u celoj Holandiji i u Harlemu. Evo, već 3 meseca kopaju kanale, razvlače kablove. Sad ću vam to pokazati. Evo, kao što vidite, kamion Kodar elektromontaža i još puno auta iz Beograda, i ovaj kamion je beogradskih tablica. Dakle, očigledno je da te pare koje se tu kradu, koje je krao Nikola Petrović u elektromrežama i drugo, oni sada peru ode na zapadu. Ove ljude jadne su angažovali od Subotice, Pančeva, oni su tu već 3 meseca, ja s njima pričam, Lebana, Leskovca, većinom 90% su vredni ljudi sa juga Srbije i oni će morati da raskopaju ceo Harlem, ceo Amsterdam. Trenutno su ovde u centru Harlema prekinuli kabel za uličnu rasvetu, tako da nema u centru grada ulične rasvete, napravili su neku grešku. Uglavnom, sutra će deca Vučićevog kuma ovde imati legalan novac, jer firma je verovatno podizvođač, najjeftinija je u Evropi što se tiče kopanja, i to je to. Eto, videli ste kako to izgleda. Meni je žao ovih ljudi, ja ovde kad uzmem one pakete hrane, ja im često i podelim, čisto da mogu da uštede, da pošalju svojim ljudima, svojim porodicama na jug Srbije. Oni ovde rade naporno, a znamo da Vučićev kum kupi kajmak i njih nešto sitno plaća i tako. Ništa, ja vas sve puno pozdravljam. Bio sam na treningu, malo sam umoran.